Nataša Bekvalac održala je koncert na jugu Srbije u okviru Paradise Festa u Lebanu. Međutim, iako je publiku oduševila svojim vokalnim nastupom i energijom, pažnju je najviše privukao njen drugačiji izgled. Nataša Bekvalac se po prvi put pojavila u javnosti bez silikona, prirodna, što su fanovi odmah primetili i počeli da komentarišu. Pohvalili su je zbog autentičnosti i hrabrosti, ali jedan detalj sa koncerta je zapravo zapalio internet i započet je možda još jedan estradni rat. Tokom izvođenja jedne od svojih pesama, Nataša Bekvalac je na lice stavila naočare sa velikim natpisom blokada. Publika je ostala zatečena, da li je to bila šala, umetnička provokacija ili zapravo politička poruka. Upravo to pitanje postavila je Jelena Karleuša na Twitteru, koja se vrlo brzo oglasila. Njena reakcija bila je burna i direktna. Jelena je napisala: pevačica koju država plati da peva na manifestaciji, a ona na nastupu petlja imbecilnu politiku blokiranja tog istog naroda koji je došao. Molim, blokada, Nataša? Stvarno podržavaš blokiranje puteva i mostova narodu, škola, deci? Ovo mora da je neka greška. Izvini se narodu. Muzika i sport ne smeju da se mešaju sa politikom, napisala je Jelena Karleuša. Ta njena izjava odmah je izazvala lavinu komentara. Društvene mreže su se usijale, neki su stali u odbranu Bekvalčeve, tvrdeći da je u pitanju modni detalj bez ikakvih aluzija, a drugi su podržali Karleušu i stali na njenu stranu zato što kažu da umetnici moraju voditi računa o porukama koje šalju. Nataša se s druge strane do sada nije oglašavala povodom ove Karleušine prozivke ili izjave, niti je pojasnila značenje naočara, što dodatno raspaljuje spekulacije i nagađanja. Šta vi mislite o svemu ovome? Šta mislite o tome što je Jelena Karleuša rekla i da li mislite uopšte da muzika treba da se meša sa politikom? Pišite mi naravno u komentarima vaše mišljenje na ovu temu. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video.